Kako možeš da sačuvaš razum kada ga oko tebe svi gube i osuđuju te? Ako sačuvaš poverenje u sebe kada svi drugi sumnjaju tebe, ali ne gubeći iz vida ni njihovu sumnju? Ako možeš da čekaš, a da se ne zamaraš čekajući, ili da budeš žrtva laži, a da sam ne upadneš u laž, ili da te mrze, a da sam ne daš maha mržnji, i da ne izgledaš u očima sveta suviše dobar, ni tvoje reči suviše mudre? Ako možeš da sanjaš, a da tvoji snovi ne vladaju tobom, ako možeš da misliš, a da ti tvoje misli ne budu sebi cilj, ako možeš da pogledaš u oči pobedi i porazu i da nepokolebljiv uteraš jedno i drugo u laž, ako možeš da podneseš, da čuješ istinu koju si rekao, izopačenu od podlaca u zamku za budale, ako možeš da gledaš svoje životno delo srušeno u prah i da ponovo prilegneš na posao sa polomljenim alatom, ako možeš da sabereš sve što imaš i jednim zamahom staviš sve na kocku, izgubiš i ponovo počneš da stičeš i nikad ni jednom rečju ne pomeneš svoj gubitak, ako si u stanju da prisiliš svoje srce, živce, žile, da te služe još dugo, iako su te već odavno izdali, i da tako istraješ u mestu, kad u tebi nema ničeg više do volje koja im govori istraj. Ako možeš da se pomešaš sa gomilom i sačuvaš svoju čast, ili da opštiš sa kraljevima i da ostaneš skroman, ako najzad niko, ni prijatelj, ni neprijatelj, ne može da te uvredi, ako svi računaju na tebe, ali ne preterano, ako umeš dobro da ispuniš svaku minutu svog života sa 60 skupocenih sekundi, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu. I što je mnogo više, bit ćeš čovjek, sine moj.